završio moj novi klip. U ovom klipu sam samo htio da uradimo reakciju na reakciju mog druga na jedan diss track. Tako da, ajmo se bacimo klip. Tu je sa mnom Bogdan. Ćao. I ajmo da krenemo. Samo moram to nešto da vidim. Bravo za ovog kamermana što nije ogluvio tokom ovog snimanja. Zašto lupaš po zidu, čoveče, neko? Evo mi ime. To je nečiji zid, nije tvoj. Ako jesu tvoj, Subscribe-ite svi ovaj kanal. aj lupaš dok repuješ. Nemaš pojma, okej? Viš što si kao mala bebica. Hoćeš da te zakosim, viš što si kao mala bebica. Mislim da se to ništa ne vidi. Ovako to na glavu. Šta? Rekao je, najbolji si na svijetu. No, nema smisla. Kopiram kreative. Okej, brate, iskreno, nemaš pojma. Idem ja pogledam neki normalan klip. Sad ću, evo. I to bi bilo to. Ćao. Evo ljudi, samo vidite početak, pošto ja ovaj klip već gledao pa sam... Ko da me neko kolje, evo već u početku. Evo vidite. Dečko, nemoj da repuješ ako ne znaš. I pesmu koju je pisao Šid. Evo da vidjeli ste početak. Šta je? I ljudi, to je to od ovog klipa, mi se vidimo u narednom, ćao.